Si na Mandinom krevetu. Da. On to spava. Kad ti dolaziš? Ja sam zvao Mandu, on kaže, je zaključeno, je ključ je kod acu. Da. Ključ Mandinog života je kod tebe. Od vrata? Jeste. Da, da. Jeste da je ključ. Jer dolaze, znaš šta? Znate kako, ja vodim računa o njemu, tako smo se dogovorili kad dođe u njegovom voljenom gradu. Prvo što je, kad dođe, prekrsti se ispred kutne ikone i onda popričamo, vrati se unazad, u pređašnjem periodu. I evo sada, na ovu morbidnu temu, da se ja nadovežem, aha, ja i Toma smo osmislili da njegov prvi nastup u Knjaževcu bude na njegovoj plakati, pošto govorimo o pravom mestu. E, znači, i pisat je, umro je pevač Tomislav Manić Manda. Ništa više. I bit je mladalačka slika. Odlično. Odlično. E sad... ajde sada ovo da predstavimo. Ja sam to, samo da kažem, ajde. Ja sam napravio, odneo sam sve ove diskove, napravljen je legat u arhivu grada Pirota. Znači, sve ovo možete da nađete tamo u arhivu. Ovo je nagrada Slobodne zone. Dobro. Ovo je njegova supruga, Đurđica. Da. Evo je ovde na, samo da nađem, izvinjavam se za vas, madam. Evo, posvećen... za vas, disk, madam, da, crveni roz je za da, vas, disk madam. Posvećen njoj. Onda poslednji za špato, to je sa filharmonijom nastup. E, to je ta poslednji nastup. To je to poslednji, da. Daj to, možda se i da pusti. Važi, nema problema. E, evo ih sada njegove kasete. I po meni, za nas Pirotjance, DVD, najjači. Pesme moje mladosti. Da, o Pirotu. Znači, tu je naš da. Voljeni da, grad. Tu gde su vam sili. Estraden da. Opus. Estradne nagrade. Toma je bio dobrovoljni davalac krvi. Aha. Evo ga, mali, on je i plivač. Da. Tako, da. Evo ga. Petar Manić, ja sa njim često razgovaram. Glumac. Glumac. Ovo je njegov sin, Aleksandar Saša. Da, tata. Da. Da, liči unuk na tata. E, po meni najjača slika. E, ovo ću ja da prokomentarišem. Znači, Manda sa Charles Aznavourom. Posle koncerta. Da, posle koncerta. Bravo. To mnogi mogu da mu zavide na... Manda na jednoj strani peva, Charles Aznavour na drugoj strani. Manda, to je soba, ova tamo. Tamo gde smo mi spavali, ovde otim. Jel mogu da uđem tamo? Uđi. Da, to je to. Interesantno, isti kreveti. Da. Gde smo stavali popreko? Desno. Da, to je, ha? Bravo. Velika nagrada i veliko priznanje u, samo da vidim, mislim da je ovo u, za film Stella u Španiji, Petar Sevilla. Manić. Bravo. Sevilla. Mali. E, evo je, ovo je ta šarplaninka Stella. Ja sam teo da je dovedu da, da. U Piru, da je ja čuvam, međutim nije moglo. Dresirana. Da trčiš za njim i da bude pored njega da. Stevan Srema, zona Olga Živković, da sam kad ljubiš da, Olgica, tvoja prva komšika da, da